Ja imam talenat. Jedno mesto gde sada pevam jeste crkveno-pevačka družina Branko. Nadam se da ćemo više imati solističkih nastupa. Prosto me fascinirala njena harizma kojom zrači. I sa pevačke strane, što se tiče talenta, stvarno ima potencijala. Imamo jednog diplomiranog arhitektu koji će za par trenutaka na velikoj sceni dokazati teoriju da talenat uvek pronađe svoj put. Da. Danice. Da. Sa tri da, još ćemo vas slušati. Cela moja porodica me podržava u svemu što radim. Jedna od tih stvari jeste i nakit. I tim sam sasvim slučajno počela da se bavim. Samim tim što dodirujem to kamenje, crpim inspiraciju, mnogo puta sanjam nakit kakav treba da napravim. Večerašnji nastup neću pokazati samo svoj talent u pevanju, već i tu svoju kreativnu stranu što se tiče nakita, koji sam posebno pravila za ovaj nastup, kao i haljnu koju sam osmislila, koju je moja majka sašila. Više mi se sviđaju ove. Moja sestra Mila je moj veliki kritičar i veoma cenim njeno mišljenje. I u svemu što radim, konsultujem je. Trudim se da sve što u životu radim, dajem svoj maksimum i time postignem maksimalne rezultate. Tehnici pevanja i uopšte o stilovima naučila me Marijana Pašaljiva, sa kojom radim poslednjih 6 godina. Ariju koju ću pevati večeras. Prva arija koju sam radila sa profesorkom Marijanom Pašaljivom. Baš je veselo, tako kao i ja. Ajde, Ivana, znači, tri reči, arhitektura, visoko ceniš, ajde. Čekaj, znam za Draga Dinić. To. Ja imam talenat.